Ja se zovem Ferdi, dolazim iz Bujanovca, u Ratko da radim. Sa mene deca i žena, sve se okupile ovde, porodica. Imam 5 decu i ženu, pa ništa, sedim od socijalni rad, tako deći, to se nabavimo. Kad dođe vreme, mi dođemo ovamo, radimo. Za nas ovde druga godina kako radimo ovde u Ratku. Pa radi se svi svašta ovde, ima. Radimo jagude, pa radimo maline, ovaj sirak, radimo sad na paprike, to tako. Nismo se uplasili mi uopšte zbog toga, razumeš, zbog korona. Mi isto, evo, kad su otvorili to, mi izvijezda smo videli da šetamo, mi smo navikli to, razumeš, da šetamo, da idemo da radimo ovako, znaš što je bio, haos je bio. Znači, dosadno sve unutra, ne možda izađemo, ako izađemo, policija će, znači, hvati pare, nemamo da radimo, dakle će da živimo, jer treba da se radi. Uzimamo ti aplate, treba da se plati tažbine, platimo struju, platimo ono, ne, opet ne ostane ništa za nama, razumeš? I to tako, ostanemo opet gladni. Za mene glupo to se čini. Za mene ja ni ne nosim masku, ali već kad treba da idem u prodavnicu, ja moram da nosim zbog ovih prijave, kazne, zbog toga. Ja ne mislim ništa, mi teramo naši, mi ne se bojimo toga uopšte. To od Boga šta će dođe, to je. Mi ne se bojimo uopšte. Kod nas u Bujanovcu bio dobro, nisu bili baš zarazni ljudi. Vranje nije bio. Nije se čuo to, samo u dnevnik javio to, umre ljudi, ali ne znaš odakle umre to ljudi, razumeš? I to tako. Ne može kude da se zivio, će te gušiti se ona maska, kako da ti kažem. Ma da fatiš gušenje. Ja ne mogu da ga nosim, ne mogu, ali Zor mora da ga nosim, šta ćeš? Da, zbog toga pa treba da platiš. Nema ovi kazmi, ja ne ni nosio, razumeš? Deca kaže, neću ja da nosim to čale. Tako kaže. Nije normalno kako to deca da nosi masu. Sada se guši u deca, primjerno, šta da radi? A oni kaže, mora da se nosi. Bili smo, ja sam otišao na azil, bio sam i u Švedsku. Radio sam tamo, ono, i to tako. 2 godine. Ništa, pa posle napušli smo, mora da dođemo. I došli smo deportovi. Nema veće plate, veće sve. Da nema zarada, mi ne bi pušli našu žemlju da idemo tamo, primjer, razumiješ? Veća plata ima i da jedeš i da piješ, da staješ nešto na kraj, razumiješ? A ovde šta će radiš? Mora da radiš, da se mučiš pa da zaradiš. I to ako ima posao, ako nema šta da radiš. Ne planiram, više ne daju, gotovo, to su zatvorili sve i ne daju. Sada dosta ljudi su, kad smo bili preko, radili su kuće, pravili su kuće, a da nisu bio ovaj preko, ljudi nisu imali gde da spavaju, šta da radiju. Sada ljudi svi su pravili dobri kuće, radili su sve, razumiješ? Zbog lojalzi. Ja sam se vratio skoro 2014. kad sam došao. 2012. smo otišli, 2014. smo došli. Mi smo u braku sa ženom, 9 godina. Ja imam 37, a žena ima 27. I čerka mi ima, ova veća 11 godine, ovo ima 8, jedan ima 6 i ovija biznac ima po 4 godine. Ja sam se javio tamo kod učiteljicu, rekao sam da ćemo u Banat. Mi zavisimo od ovu Banat, kad završimo posao će da nosim dete u školu. Ništa učiteljica rekao će prenesem tamo za direktora, ti prenosim i mora da radimo, nemamo drva, nemamo ništa, zbog čega da živimo. Sad kad idemo treba da kupimo drva, da kupimo, da mislimo za zimu. I to tako. Pa nema baš toliko, nema, slavo mnogo ima posao, da imam i ne bi došlo ovamo da radimo. Nema posao, slavo. Ima skoro 200 ljudi ovdje u Ratkovo. Iz tog kraja. Baš iz Bujanovca. Bujanovac, Vranje ima, ali tuda. Pa tako, socijalno živaju. Ja bih volio kući da živim u svoju kuću. Da napravim kuću, da živim dobro. Moji deca da imaju svoje uslovi. Šta kao što imaju svi, moji deca da imaju te uslovi. To bi radio. Mi šta zaradimo, uzimamo drvo, ono i to je to. Nema u godinu kiše nas ubila sve. 4 mjeseca nismo radili, ni 2 mjeseca ovde. Kiša. Sedimo ovde, patimo stan, patimo struju, patimo sve. Dobro je selo, dobro je narod. Kulturni narod, kako da ti kažem, dobri su svi narod ovde. Meni mi se sviđa ovde. Ja da imam pare, kupio bih kuću ovde, da živim ovde u Ratku. Slaži su dosta ljudi, zašto? Imamo posao mi ovde da radimo. Šta će nas dole u Srbiju kad nemamo posao dole u Bujanovac? Šta da sedimo samo socijalno da živimo? Drugačije kad radi čovjek. Oni kako su javili kada će da traje još 2 godine. Tako su čuli, sad dođe neki drugi talas. Čuo sam ujutru televiziju, će zatvori opet neke granice. I to tako. Ja na to kažem glupo da zatvori u granice. Zato ljudi da ne ideju da dođu, razumeš?
A mora da se živi. I ne rekao tamo, prime naši ljudi, radi ima, ako ima tamo da radi, radi tri mjeseca pa dođe opet kući. On sad zatvorio granicu, sad što je, evo pijac ljudi, što su zatvorili ubijanost, nema pijac. Ljudi su došli sve ovdje da radi. Nemaju poslu, nema šta da prodaju. To su prodali stvari, ono, i ovo što su prodali voće, to su bacili sve. Za koga da prodaju, nema za koga. Odavno u Bujanovcu, evo 20 dana ne radi pijac dole kod nas. Šta, nemoj da ideš u pijac i da fatiš koronu ili će bune nešto. To nije ništa, ako ti dođe od Boga će da bude umreš, ono. I sad opet ovdje će da umrem. To sve od Boga dođe. To nema od ljudi da dođe, ništa. To samo zbog kazme da imaš u usta, razumeš. Šta da ti pomogne te maske, kad će ti fati i od varosnu, i od maske, unutra sve kako da ti kanem, to da će da bune. Šta je rekao, čovjek mora da se radi.